Pozdrav divni ljudi, evo ga dan broj 3. Mi smo rešili da danas malo iskuliramo na bazenu. Da ne putujemo nigde, nego da iskoristimo ovaj lep dan. Mislim, iskreno bili smo do plaže, pošto moji kampuju, bili smo kod njih malo u gostima, na kaficu, ugostili su nas lepo. I onda smo prešli ovde, malo pa smo ručali, a pošto je sada ovo lepa scena jer je Nikolina samo inicijativno potražila da uđe u bazen, ja sam rešila da vam se eto sada javim da vam snimim. Ćao! Čekaj da njih snimimo, ovaka. Šta radite vi? Ćao, gledalci RTS-a. Znaš šta sam provalila, Nikola? Da im se javljamo ono kao Revija Sat, znaš onaj, kako se zove onaj? Mirko Almirović. Kako se zove on iz Revije Sat? Mirko Almirović. Mirko Almirović se javlja. I na 40. kilometru. All the best, guys. See you. Have a nice vacation. Oh, thank you. See you Bye, next time. see you. Eto, drugari nam odlaze. Oni su iz Češke, tako? Da, iz Češke. Oni sada odlaze. Mi ostajemo sami. Teško će Ali nam lepota pasti. je, znate, tuga je kad i ljudi idu. Ali da bi ponovo se vratili moramo prvo da odemo. Znaš šta, najgore nešto je što su nam pokrali smokve. Znači, mislim, mi ostajemo ovde, oni odlaze i jedu nam smokve. Da, to drvo smoka, ali ima još. Pa ima još malo, ali moramo se penjemo sad na drvo. Evo ovde iza mene su smokve. Evo ovde između ove dve palme. A ima i grožđa. U ovom dvorištu ima paprika i... Čekaj, šta smo još našli? A da, našli smo mentu, našli smo ruzmarin i tako mi se malo koristimo sa tim zdravim stvarima, jel te? Čim su tu mogu da se uberu, jel tako? Pa mislim, kaže Nikola, čim su iznad našeg auta grožđice, to znači da su za nas. Tako je. Jel tako? Samo što mi auto parkiramo i na drugo mesto i na treće i onda nakupimo grožđa. Ako se ne vratimo u Srbiju, znači otvorili smo pijacu u Grčkoj. A čekaj, kako se kaže u Reviji Sat, na 40. kilometru? Da, i na 40. kilometru s leve strane vidjet ćete grožđe. Oprez! Oprez, tu možete svratiti, popiti kafu i pojesti 2 do 20 kg grožđa. Jel tako, ljubavi? Tako, ćerki, čisto. Evo, sad ću ja malo da uđem u vodu. Ima ovde stepenice, dobro. Prvi put ulazim danas u bazen. Do sad sam samo kulirala. Da, malo pre smo na onoj leželjkici što je nakačena na palme se Nikolina i ja ljuljkale i dojile smo se i to je stvarno užitak, tako da mame preporučujem vam sve koje putujete sa bebicama da dojite gde god stignete, znači nemojte uopšte da se šta ti misliš o dojenju na javnom mestu? Ajde da ne pričam ja. Šta ti misliš o dojenju na javnom mestu? Mislim da je to... Mislim da je to najbolja stvar. Ljudi, znači stvarno to je toliko prirodna stvar da ne sme da bude tabu. Pogotovo što na tako zdrav način i lep način majka im povezana sa detetom. A sad, čudno je, znate, kad pogledate, neke druge stvari su okej, a dojenje na javnom mestu nije. Da. Da, kao okej je gej parada, grand, okej grand i šundi, kič i sve to, a ne okrećemo glavu od toga, a ovo nam je sramota. Tako da neke prave vrednosti bi trebalo da tako da slobodno i na plaži, to hoću da vas motivišem, znači slobodno i na plaži dojite svoje bebe, to je njihova hrana, nemojte da se krijete. Zamislite kad bi svi mi morali da jedemo u toaletu ili tako negde da se krijemo da bismo pojeli svoju pljeskavicu. To niko ne bi mogao da živi, da. Eno, tata nas slika dok mi snimamo film. Ćao, tata. Kakvi su utisci vaši, gospodine? Veoma jaki. Inače, moj tata svašta ima da kaže kada su ugašene kamere, a eto kad ga snimam i kad ga pitam nešto, on onda tako kaže. Nešto veliko, Titanic. On tako ima samo nešto veliko da kaže. Da ga nema, trebalo bi ga identifikati.
A šta mu kažeš za njegovu ženu? To je za tvoju taštu. A tašta, zmaj, legenda. Šta kažeš ti Loli za taštu? A, Boga je pogledao. Sa ženom. Boga je pogledao. Znači, tu ga je Kakvi Bog su spasio. vaši utisci tašta? Gde je tašta? Evo tašta. Ovdje je predivno, Taštica. hotel je divan, uređen prostor oko hotela, sadržaj i za odrasle i za decu. Ima grožđa, znači za vas koji na primjer, moram da kažem, za vas koji ste vegani, volite voće, znači ponesite samo pare za gorivo, imate grožđe, imate smokve, naučite da pecate na vašim obližnjim rekama i dobri ste. Znači, Da, moramo da vas snimimo, našli smo jednu eko pijacu, pa ćemo da se javimo Nikola i ja, bit će i na njegovom kanalu 100%. A i na mom, pošto je to isto jedan stari moreplovac grčki i onda su se juče oni skontali, pao je neki uzo i tako to. Da, popilo se. Jeste, pojela se neka maslinica, tako da ćemo da se javimo odatle i pokazat ćemo gdje tačno da je nađete za sve vas koji budete posetili Sitoniju. Eto tako, znači ovo će uglavnom biti današnji naš dan, možda vam se budemo javili i sa neke šetnje. Ne znam, vidjet ćemo šta će biti, mi to spontano sve radimo. Da, Grčka se krčka. Tako je, tako da pozdravljamo vas, subscribeujte se na naše kanale ukoliko vam se sviđa sa ovaj naš trud i rad. Nikolina, kaži mi da se subscribeuju na kanal. Da. Da, kažem da. Da, ajde. Kažem da. Da. A to si ti na televizoru. Pa da si ti tamo. Ćao, volimo vas. Svratili smo na ovu predivnu novu plažu, pošto 2011. godine ona nije ovako izgledala, mislim, stajala je plaža, gluposti lupam, ali nije bilo ovako uređeno, znači bilo onako obično samo, čak ja mislim da nije nikakve taverne, nikakvog bara bilo, zato što je ovo inače novi deo Sartija. Znači na kraju novog dela, kada se krene ka Neos Marmarasu, pronaći ćete ovaj fantastičan bar, gde kao što vidite, roditelji moji, nama je to mnogo bitno, ranije nisam obraćala pažnju na ovakve stvari, ali sada samo to gledam, gde ima tramboline, gde ima ljuljaškica, tobogana i tako dalje, gde moja Nikolina može da provede lep dan. Mada da vam kažem nešto, njoj je na ovom letovanju najinteresantniji pesak, voda, stene, sviđaju se da se pentra po stenama, tako da eto, to je njoj gušt. A to što mi roditelji mislimo da su igrački i neke druge stvari, to je naša privatna stvar. Tako da evo, ova plaža me malo podsjetila na Goa Beach. To je plaža koja se nalazi odmah posle Sartija. Pokazat ćemo vam kada budemo otišli tamo. Zato što i tamo ima ovako ovih kao drvenih statua. Evo vidite kao ovde. Takih i potpuno onako uređeno u tom nekom prirodnom fazonu. Ja to obožavam. Isto tako i Nikola i moji. Tako smo i za Nikolinin rođendan sve sredili, taj video očekujte vrlo brzo, ću vam uploadovati. Vidite ovdje ima ovako ova burad, onda ovi ovdje lusteri su od kofa, onda predivne ove ljuljaškice za decu. Mislim, mogu vjerojatno i odrasli da se smeste da sednu, ali evo ovdje se baš sada ljuljuška jedno detence, tako da je to preslatko. Ono što me isto oduševilo je što su, vidite ovo gore, napravili su kao neki letnjikovac, kako se već to zove, mada pre je neka kao osmotračnica. Popeću se posle gore da vam baš snimim kako se vidi od ozgo. Mnogo je slatko, znači oni dosta koriste te kao sušene palme, one grane i na taj način prave hlad, što je najbolje. Ja inače mrzim da Mrzim da sedim ispod suncobrana, mnogo više volim ovakve prirodne varijante. Evo vidite i ovo. Ovo je znači nekako deblo koje je ne rezbarano, kako se to kaže, dubljeno. Joj Bože, kad tako lupim postanem živa. Ovo inače nije ratan. Ovo vam je kanap, znači pleteno je
Evo možete da vidite izbliza da to uopšte nije ratan, ko da je pa to nekome bitno, ali eto nama jeste jer stvarno volimo te potpuno prirodne varijante. I ovo gore je nešto trebalo da bude, verovatno pa su odustali, ne znam tačno šta predstavlja, vidjet ćemo kad se popnem gore. I plaža je fantastična, vidite ove stene ovde, pogled na Atos, na fantastičan Atos, ne znam da li vidite koliko se to jasno vidi. Onako, bukvalno se ovi vrhovi ovako ovde planine, onako, ne znam da se lepo vidi na ovom mom videu. Evo ovako, ovamo je Sarti, znači stari deo Sartija, tu je šetalište, crkva, snimit ćemo vam i sam Sarti kako izgleda. I evo je plaža, vidite, peščana, prilično prostrana i ona se nastavlja skroz tamo ka Sartiju. Evo ih Nikolina i mama se igraju. Inače, iza ovih stena su uvalice. Evo sad ću zaustaviti snimak pa da vidite i te uvalice. Ali prvo da snimamo Nikolinu da vidimo šta ona radi. Jo, ljubavi! Pa šta vi to pravite? Šta vi to pravite? Pravimo kulice. Kaži mi, znaš šta pravimo? Kule. Da, peska. I pravimo i kornjače, mnogo lepo ispadaju. Mnogo lepo ispadaju. A vidi Nina poruši. Dobro. Jel ti lepo, ljubavi? Ja stalno pitam je li je lepo. Gde nije? Uživa. U pravom smislu reči uživa. Ne, ja sam sebi smešna zato što svaki put kad nešto radi je pitam je li lepo, je li to lepo? A ono se vidi da je lepo. Kaži mami da. Ma i oko ne toliko sada okupirana poslom da... Jao što su ti lepe te modlice. Bibo lepo. Nina, je lepo včera. I koficu imamo. Sve nam je tu. To je vrlo ozbiljan zadatak. Da. Evo sad se onako, ona je krenula da se igra sa ovim talasima, malo imamo vetrića. Šta vam kažeš? Pa vidjela kako Nana ovako tapka. Pa i ona tapka. Tako. Ozbiljno je pristupila zadatku. Ima i galebova. Sad je jedan proletao. Ajde da im snimim tamo uvalicu. Evo, prešla sam ove stene, znači mama i Nikolina su ostale tu. A evo kako izgleda ovde. Ovde je jedan bazenčić lep, prirodni za decu. I vidite, ovde je baš onako, eto čula sam od mame da ima nekih gospođa koje ujutru praktikuju jogu i one tako obilaze te uvalice i onda uživaju. Pogledajte kako je to slatko. Znači ima jedna tu, evo je jedna tu i valjda ovde jedna isto mala, skroz nisam bila, tata kaže da ima još jedna. Preslatko je stvarno, ali pogled na Atos tako odmara oči, ja vama ne mogu da opišem. Vidite vi ovo. Ja obožavam. Koliko je ovo slatko. Pogledajte ovu osmotračnicu. Divno, stvarno. Kako su lepo ovo napravili da može sve da se vidi odozgo. Samo za vas, ekskluzivno, pogled sa visine na planinu Atos. Ćao, ćao divni.